Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpe, vi ste na kanalu Sarpi TV i ajmo da damo neki prvi utisak o ovom Nothing 3 telefonu. Pošto sam ga kupio već otpakovanog, nema šta da skidamo bilo kakve stikere, ali teo sam nešto da vam pokažem. Pogledajte kutiju. Znači, ko se sjeća recenzije na mom kanalu Nothing 1 i Nothing 2 što sam radio, to je bilo kutija bukvalno za jednokratnu upotrebu. Otvorite kutiju i bukvalno je bacite. Više u tu kutiju niste mogli da vratite ni kabel ni telefon. Bukvalno je bilo kao kutija od keksa da otpakujete i bacite. Ovo već moram da pozdravim, pogledajte. Kutija je malo veća, kao neke bombonjerice, na primjer. Može lepo da se otvori. Sam je spakovao da vidite šta ima u njoj. Evo, otvori se. Ko nije gledao, naravno neko opakivanje ili neku recenziju za vas koji niste pratili, kao neka bombonjera. Evo, pogledajte. Ima druga kutija. Otvori se i tu je bio spakovan telefon. Kasnije ćemo da pokažemo telefon. Evo, pogledajte. Ovdje je bio upakovan telefon. I ovdje je izgleda bila i maskica od gospodina koga sam kupio. On kaže da je dobio i masku. Sad da li je bila maska ovdje u ovom ili nije, ja to stvarno ne znam. Ali možda je čovjek kupio masku naknadno. Pošto ne vidim ovdje logično da je bila maska. Jedino ako nije bilo ovako. Kaže čovjek da je bila maska. Eto, pozdravljamo to. Pogledajte, njihov kablić USB Type-C na Type-C, ali specifičan lep kabel, evo pogledajte gdje piše Nothing ili Nothing. I imate ovu njihovu iglicu za vađenje sima, njihova isto prepoznatljiva iglica. Pogledajte, to mi se baš sviđa, baš su originalni. I ove novine koje je Evropska unija naterala njih da ubace, evo kao što vidite, od A šta stoji 56 sati 23 minuta, to je vjerojatno stand-by. Sad na padove pod C, to je C, popravka C, ciklus je baterije 1400 ciklusa, to je ok, i IP68. Evo sada ćemo da upalimo telefon da vidite pre toga taj utisak. Ja sam ga hejtovao u nekim live-ovima. Meni je, ljudi, kada sam gledao neku recenziju kod Flossie Cartera, pravo vam kažem, druge recenzije nisam ni gledao, i ovako na internetu te slike, meni je to bilo odvratno. Ali posle Nothinga 1 i Nothinga 2 ja nisam imao one plastikance, oni me nisu uopšte zanimali, oni su mi bili ružni za sve pare, do duše nisam rekao da su loši, jednostavno nisam ih nikada video, nisam ih držao u ruci, sama pomisao plastika, nije to, ja sam navikao na Nothing 1 i Nothing 2, to je bukvalno bilo premium osjećaj, verujte mi, ponovo imamo premium osjećaj, bar ja imam kao da držim neki iPhone. Ravna leđa, mada ovdje ovako je blago, se osjeća da je malo zakrivljeno, pogledajte frame, ravan skroz, kao kod Samsunga i kod iPhone-a, to mi se sviđa. Imaju neki taster, to ću tek da vidim šta je, prvo sam tu pritiskao, teo sam da upalim, ali vjerojatno pretpostavljam da je kamera taster, pojma nemam šta je. Evo pogledajte, mnogo mi se više sviđa ovako uživo kad ga držim u ruci nego to što sam vidio na internetu. Ajmo da upalimo. I ovo mi sviđa, Hello Nothing OS 3.0 i ima engleski. Meni je po navici da koristim engleski jezik i obično ima UK, ima USA i ima milion engleskih jezika. Ali ovdje toga nema. Ovdje ima kao u školi što sam učio engleski je samo jedan. I on je već prepoznao da sam ja u Srbiji. Znači nudim mi srpski latinica ili srpski ćirilic. I ja tako uvek volim da pogledam da li ima neki novi jezik. Evo, bosanski latinica. Tražio sam, gledao sam šta ima raznih nekih zanimljivih jezika i tu natrčim na bosansku ćirilicu. Tako da više poštuju nas Balkanci nego Amerikanci, pardon. Već na drugom koraku mi je puklo video snimanje zato što ovaj video snima OnePlus Nord 5, a krv nije voda. Carl Pei, koji je osnovao Nothing Phone, je radio u OnePlusu, tako da vjerojatno ima i do toga nešto. Znači nisam ni stigao dotle da ubacim moju Wi-Fi niti bilo šta, bilo kakve podatke, oni su se već povezali i onda aj rekao da isprebacujem šta obično radim. Imam ovdje opciju da bude
vizualno da bude nothing, ja to jednostavno ne mogu to crno-belo, tako da ću izabrati ovo po defaultu, pa ćemo da završimo, da vidimo kako izgleda kada se pojavimo na početnom ekranu. Na 1, baš mi se sviđa ljudi, ne znam, ovo mi se odmah sviđa kao kod Pixela, što je ovaj točkić dole, kad spustite kontrolni centar, dole u donjem desnom uglu, da ne moram ponovo da se mučim da dohvatim ovako gore, nego lepo dole i treba da bude. Idemo da vidimo šta kažu. Odmah pogledam da li ima neki update. Koliko vidim nema. Ubacio sam naloge, sad idu kartice u njega i od danas on je moj primarni telefon, kidaću ga, koristit ću ga kao moj primarni telefon sa 2 kartice, jednom fizičkom i 2 eSIM kartice. Sve ćemo to da odradimo i za par dana sledi realna recenzija, najvjerojatnije tamo za vikend. Ovo je ipak ekskluziva, da se nalažemo, ovo nije radio niko na ovom govornom području. Tako da, ako volite tehnologiju i volite realnu priču, realne recenzije, zapratite ovaj kanal, ako već niste, lupite like, komentarišite nešto, tako pomožete rad moga kanala da ostanem nezavisan kao što sam do sada bio. Puno pozdrava od Carpija, ljubi vrat.